Dobrodošao. Bolje te našao. Ej, hvala ti puno što si našao vremena za nas. Ne, hvala tebi. To je ono čuveno, znaš, kad zoveš nekoga u goste, on ti kaže, samo da pogledam, kaže, da li mogu. Ti kaže, dobro, zvaću neko drugo. Ne, ne, mogu ja, mogu ja. Nije, nije, puno radiš i pa što se pitao da li ćeš naći vremena za nas. Ma imam, nego, znaš šta, ovo je vreme koje mi je Bog poklonio ovih ujutro. Ono što sam ranije morao da sedim u redakciji, sad to koristim kući, pošto bavim istim poslom. Dobro, ali sa druge strane se bavimo, se baviš nečim što sam ja zapostavio malo. To je pisanje, ne? Ne, pisanje 100%, nego odbojka. A, pa odbojku igram stalno. A ti bi mogo, e pa danas je ponedeljak. Ponedeljak, četvrtak od 6 do 7, to sam ti 100 puta rekao. E, ajde za četvrtak da se dogovorimo, dolazi 100%. Dosta, znaš šta, društvo onako promešano godinama, sad sam ja najstariji. Da, što znači tu smo. Dao Bog da sam ja tvoje starosti. Nego, pazi što je interesantno, koja je koincidencija, znam što bi pričao. Moja supruga sinoć je došla sa Briona. Bila 4 dana jedna turistička tamo i došla mi od jutros, Brioni, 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 pa je počela i uveć da govori Brioni. A pitan je ono prvo i osnovno, znaš što svi pitaju, kako je bilo, jeste imali probleme? Kaže, to je, ubili su se od ljubaznosti da god su otišli. Da, ja imam utisak, taj predomišljaj. Doduše, to je malo istra, to mora i to reći, taj deo gore drugačije. Ali mislim da su predasude i da političari to gore i više. Ne smete da uzem kafu samo. Aha. Da ti kažem, ti si bio u raznim emisijama. Meni mama zabranila, kaže, izašće mi rep ako pijem kafu. Meni mama rekla, tebi već izrasto rep, sad pij koliko hoćeš. Mama se ne vidi, dobro ti to kriješ, noš široke pantalone. To. Nego čekaj da te pitam. Rekao sam ti, uče kad sam te zvao malo, rekao sam ti si mi najpametniji drug koga imam. To si ti u iz ovog konteksta. Kako da razmišljamo o tom i takvom Josipu Brozu Titu? Pa zavisi kako je ko imao, kakav život imao. Meni je, prema životu koji sam ja imao i moji roditelji, ja bi trebao da imam jako negativan odnos prema njemu. Pošto moj tata je bio na Golom otoku, znaš. Pa što? 4,5 godine. Bio je major na potpukovničkom mestu. To je već bilo malo kasnije, kad nije bilo rusofilstveno, kad se pravio prostor za oficire iz drugih republika koji su imali manje učesnika u ratu, znaš. Pa sve je krenulo prema ključu. Da bude prema broju stanovnika isti broj majora, isti broj. I onda su ono čistili one... U vojsci su očistili uglavnom intelektualce, znaš. Moć ali bio predratni apsolvent prava, ajde da kažemo, i učesnik rata od 1941. i bio načelnik jednog odeljenja u Vojno-istorijskom institutu. Neka druga priča, pazi. I ono da je taj kad se vratio, ja sam inače bio 56. godine u poseti na Golom otoku i to imao sam 9 godina, slike su mi upečatljive. Samo da te pitam, ajde, izvini što te prekidam, jer puno zanimljivih stvari, kažeš, preskočit ću nešto, a sve me zanima što si rekao. Da. Ajde od ovog pasnije, kako je izgledao taj Goli otok? Pazi, sa mojih 9 godina, mi smo došli, dakle, došli smo do Dubrovnika brodom, pa do Novog Vinodola, pa su došli s nama, došli su po nas jednim malim brodićem. I sad tu je, ja sam napisao knjigu Oko otoka i ja imam, u tom romanu imam ispisano ono što je ostalo detetu, naravno se dodaje. Znam samo da je sestra koja je imala tada 7 godina, pošao mala plaća i viče, nije to moj tata. Nije mogla je prepoznat, znaš. A on se vreme, dobili su neku kamenu u kućicu i vidi, ja sam zaboravio sa ponesem, imam kamenje s Golog otoka koje je donao moj sin Dušan, koji je bio pre 10 godina, znaš. Otišao sam Marko Vidojković, njegovim najboljim prijateljem, i donao je kamenje i jedan kamen je odneo na dormitor gdje je sahranjen moj tata i zakačio mu je na grob sa malterom. Znači da mu celog života bude. Ali sad ima ona druga priča. Kako se vraćam s mora iz Risna, kad najedem tu, moja deca se vraćaju, ove druge blizanci, oni ostave dedi svoj dres. Pošto sad igraju za Mladenovac, ostave tu, ovaj trenira zvezdu, pa ostavi zvezdin dres. Znači, to življeno. I još nešto možda nije... Da mi samo vratim se još jednom na tu sliku. Kako je to izgledalo tamo? Pa pazi, dođeš... Mi samo pričamo ovim nekim logorima, a onda ti kažeš... Da, ali oni tebe sprovedu, ne vidiš ništa. Sprovedu te od te kućice i vratite... nazad. Koliko je ljudi u tom trenutku? Koliko je ljudi uopšte prošlo kroz Goli? Pa, sad je ta brojka malo čudna, nikako da se slože koliko je tačno. Pre 7 dana je jedan sjajan mladi profesor, Martin Filozofskog fakulteta iz Zagreba, prva knjiga koju je jedan istoričar o Golom otoku napisao. Mislim, prva knjiga na ovom celom prostoru. Sve su sećanja, uglavnom, recimo, nedavno je Dragoslav Mihajlović je sahranjen. Znači, to je živi spomenik je bio u Golom otoku.
ali recimo sramota je za Beograd što nema neki spomenik posvećen žrtvama Golotovčkim. E sad, pazi ti tu šta je ironija života. Mi nemamo ni o sajmu, ništa o tom. A zavisi ovu ironiju koju samo život može ti nametne. On je sahranjen u Aleji velikana. U toj istoj Aleji su sahranjeni i narodni heroji i neki upravnici Golog otoka. Znači, žrtve i dželati su sad na isto mesto. Ja znam da su i ti dželati praktično žrtve. Njih je jedan sistem naučio, ali da ne pričamo o kome je bilo gore, naravno. I to je ono strašno nešto i mislim i na toj promociji knjige o Golom otoku i tada su mene zvali kao dete Golotočan da nešto kažem i baš sam rekao da je sramota da Beograd ne krene više jedna ta inicijativa. U Podgorici postoji, mislim da to je neki trg žrtvama. Nešto mora da bude. Evo otišao Dragoslav, odlaze ljudi. Ja mislim da je samo još troje nekoliko živih Golotoča. Neko ću ti zašli u priču vezanu za Tita. Kad se moj tata vratio sa Golog otoka, imao je fantastičnu biblioteku, imao je sve ono što je izlazilo tada vezano za tu ideološku biblioteku. Žili smo na Novom Beogradu u jednom paviljonu, Kaljava peć je radila. Ja sam dodavao sve knjige tati, on ih je cepao i bacao u vatru. Ostao je jedino sabrana Titova dela koju ja sad imam kući. Da misli koliko je to bilo njihovoj glavi, koliko su im bili isprani mozgovi. Ima ono nešto drugo. Ti možda pričaš, danas ljudi menjaju mišljenje, znaš, i svoje ideološke, uglavnom, prema tome kako im odgovara, koji period. A to su generacije koje su otišle sa idealima s kojima su ušli u život. I to treba poštovati. Koliko god ti možda kažeš, nisi bio u pravu. To je za poštovanje. Doduše, ovome će neko reći samo se magarac ne menja. Razni ljudi. Ali to su ljudi, imaju ovo ili ono, ali ja imam duboko poštovanje. Recimo, ocu sam govorio, malo mi je pričao o Golom otoku i tako kad počne da priča, kad ima dobro će, ali pa kaže, neprijatelj je bio na granicama, mi smo morali da se branimo. Pa kaže, deo od vas najboljih da se branite. Pa kaže, greške su bile moguće. Zamislite koliko je ta ideologija njima izbrisala to. A onda imaš drugi, opet, ocije te ideologije odvratan. Recimo, ja sam živeo na Novom Beogradu, to je bilo naselje oficirsko i onda na Pesku, to je kao ostrvo na Pesku. A kad ti izvuku nekoga iz porodice na Goli otok, ta porodica ostaje ostrvo na ostrvu. Ne druže se s tobom, možda nekoliko ove porodice. Ja mnogo godina kasnije ukapiram da je jedan od tih ljudi koji im je bio iskreni, kao drugi tata, odavio na prvi trening u Partizan, da ti ne pričam sve, on je istovremeno bio neko koji je odajavljivao tamo šta se događa u toj porodici. Sad ti pazi, on je iskreno voli jedno i drugo. A pritom bi verovatno sutra proti tebe nešto svedočio. Kao što sam ja rehabilitovao oca i našao sam tamo zbog čega je ležao. Da te pitam, je li to bio karakter ili strah? Šta je tu presudno? Sad ću ja vas i stid. Stid prvo od drugova koji ste poslali. Drugo, ja sam imao devetoricu Golotočana u biserima. Svako od njih, kad smo došli do te priče, trojica su mi to eksplicitno rekli, a drugi, pošto sam ja ponavljao tu priču od prvog koju sam čuo, kaže, ja sam po jačini udarca znao ko mi je prijatelj. Misli tu strašnu rečenicu. Ti moraš da udariš čoveka koji prolazi, pazi, kad oni prolaze kroz onu šibu, svako mora da spusti ruku na tebe. I on prema tome, da li je fingirao neko udara svata, da li si mu prijatelj. E sad zamisli ti ljudi, kad ti znaš da si na nekoga spustio ruku, treba da se viđate. Ja znam jedne godine, vratili smo se nešto sa groblja. Tata, ja ide prema nama jedan čovek, tatin vršnjak, otprilike, i vodi sina, i ja idem, znači mi su vršnjaci, nas dvojica, njih dvojica su vršnjaci. I pogledaju sin dvoje, poljubi, on pita je li to Vanja, a ja znam da ga nikad nisam vidio u životu. On pita je li to, da li je Ivan, ne znam da li beše ime, on kaže da. I to dva minuta i odu. Ja pitam tatu, ko je ovaj čovek? Pa kaže, on smo izašli isti dan, 56. godine, kada je bilo zajedničko puštanje. I kaže, bili smo na Golom otoku, popili smo kafu ujutro i različno, od tada se nismo videli 25 godina. Ja ga pitam, pa čekaj, tete, gde on živi? Kaže, on živi u paviljonu 18, a mi živimo u paviljonu 7. Znači, 25 godina oni su iz nekog straha i ne znam zbog čega nisu se viđali. Da ih valjda ne bi možda ih prati, da ne pomisle da su... Ili da ne evociraju te najstrašnije... Ustva, a i to prati ih, prvo, nemoj sasvim Golotočani viđa. Ja znam kad god je Tito, o kome pričamo, kad Tito dolazi ili odlazi negde, ćale samo spakuje od u mesu zajednicu.
tamo su se oni skupili, sede i čitaju kao novine. Kao plaše se da ne naprave neko. A pritom ja, njegov sin, idem da mašem sa zastavicom. Apsolutno, apsolutno. Da budu sigurni da niko ne može ništa da... Da niko ne daje. Hoćeš samo da kažeš rečenicu zbog koje je tvoj otac otišao na Golgotu? On nije otišao zato što je bio proruski, on je otišao kasnije. Kasnije. Evo ovako, tamo piše u tom, mene žao što ti nisam ponovno knjigu, prvo sam ja u 7. izdanju oko toga objavio rehabilitaciju. Ovako piše, kaže, na identifikovanog dana, na neidentifikovanom mestu je izjavio da je došlo vrijeme da pošten čovjek ne može kupiti duvana da je samo kulaci i zelenaši. Kritikovo je samo ekonomsku situaciju. Ne, a prvo, ne verujem. A prvo, čime neidentifikovano, to se vidi da su namešteni svedoci, ljude čiste. Onda drugo je bilo da, kaže, zbog tog vica su mnogi ležali. Kao rekao, kaže, ja idem, ti ideš, on ide, oni se voze. A prvo, znaš šta, moj tata je s Dormitora, koji je gledao Džeknu, zna zašto se ljudi smeju Radoslavu i tamo ovim ostalim. Apsolutno. Zato što nisu duhoviti, razumeš? Oni su ljudi koji govore ono što misle. Sjećaš se serije Alf? On kaže tebi ono što misli, tebi to smeša. Apsolutno. Sjećaš se kad ovaj javi ovome Radoslavu, kaže, onaj Miljan umro u snova, kaže, e, sad ga zaspi junače. E sad pazi, ti umreš od smeha, on to iskreno iskreno rekao. I tako, eto, to su te neke dve stvari, 4,5 godine, neko je uzeo si bio ratnik i komunista od 42. Ja znam kad sam sa radne akcije 65. vratio, radna akcija Zagreb 65. Mi smo pravili onaj nasip da braća Hrvati, da im ne uđe voda. Ovo što, do čega se naši bune na ovom našem nasipu, jel? I ja se vratim i naša šestoricu, bili smo iz odelenja, imao sam rok sastav, tada svi smo šestoro bili iz jednog odelenja i svako večer smo svirali tamo ispred barake, a tu je bila grupa Ehosi koja je kasnije postala grupa 220, svi su oni. Tako smo se upodili i pozovu nas na partijski sajam, mi smo onako tela, bre, nam oni 18 godina. Karanfili daju na knjižice. Ja mislim da moj ćale celog života misli da ja se rađujem s policijom. Otkud njegov sin Golotočana? Jer ja sam se u 32. zaposlio, svi su me tapšali, znaš, ono, strašac i novinar, ali te prati to, znaš, ta priča o Golotočanu. Ja znam u borbi 75. pošto sam ja iz vojske pisao kao naše oružane snage i urednik mi kaže, bre, čoveče, ti biće kod nas, treba nam novinar, primjer ženu, sad da ti nekad ne skojim fakultet. Hoćeš da kažete, čak 76. 80. godine, još uvek bilo tih primisli kome je otac bio na Golom otoku. Kako da ne? Stvarno. Jer ja sam postao svestan te države 76. 78. na primjer, tada sam imao dovoljno godina i ja imam utisak, izvini sad, ja imam potpuno drugačiju emociju, da smo lepo živjeli u toj zemlji. Kako da nismo? Da smo išli na odmore, išli na zimovanja, bilo obezbeđene plate. Ali vidi, Boško, ali to je kad promijeniš zašto je to tako, zašto smo lepo živjeli, zašto nismo zavideli jedan drugim. Zato što smo svi bili otprilike imali isto. Da. Čim je počelo izdvajanja, to je kraj priče. Apsolutno. E, da se vratim na ovu temu zbog čega sam htio da pričam s tobom. Brijuni. Ti takvi. Bio sam na Brijunima. E, dobro. Ajde, molim te. Sad sigurno znaš ovu priču. Ispalo ti iz uha da ti ne kažu kraj. Ne. Ja ovo, znaš, neću sad da ti kažem smećeš se, možda ti me prozivaš. Nego, Jovanka Broz, Josip Broz Tito, Elizabeth Taylor i Richard Barton na jednom mestu. Tebi kao novinaru, kao čovjeku koji nekako pravi psihološke preseke svojih gostiju ljudi iz toga, kako ti izgleda taj susret tih ljudi na jednom mestu? Pa prvo, predivno što su svi sem Jovanke volili viski. Znači, našli su se, imali su temu za razgovor i ostalo. Drugo, pazi, nevjerojatno su te kontradiktorne, zavisi koje su novine i otkud pisali, šta su izjavljivali Elizabeta i Richard o njemu. Elizabeta izgleda ništa. Nije ništa, ona je bila fascinirana. Pa pazi, ona je fascinirana moći nečim, znaš. Ona je zato i bila sa Richardom što je bio najmoćniji u to vreme. Čak je dva imala dva puta braka. Vjerojatno ih je spajao i taj viski. Kaže, ona je moćnija od njega u to vreme kao glumica. Da, jeste. Ali pazi, moć je dvoje velikih. Onda si još moćniji, razumeš? On recimo bilo izjave od toga da je ovaj kepec, pijanac ili tako kako izjave. Od onih drugih izjava da je shvatio da Tito bez obzira gde je bio, kaže, on bi uspeo. Kaže, da je bio glumac, on bi bio veliki glumac. Da je bio, on bi bio veliki glumac. On je vidio u tom čoveku nešto što možda drugi, svi su to primećili. Recimo, engleska kraljica je rekla posle susreta sa Titom, kaže, ako ovaj čovjek mašin bravar, kaže, ja nisam engleska kraljica. Ukapirala je. Jesi rekao da se ljudi menjaju? Pa, menjaju.
I on se vjerojatno strašno promenio svog rođenja. Ja ne znam, ja se poznam sa Joškom Brozom, sa unukom njega. Ali neće na tu temu da idem. Ne, ne, ali on tvrdi za njega da je to pravi, zbog toga ti kažem. Ja imam i neki istoričar ovde koji također tvrde da je to, da je apsolutno, ali drugi put ćemo o tome. Hoće da te, imaš li primisa koji je i porodičan čovek, i kao čovjek koji je prošao? Ovo je 16 žena, ne znam šija deca. Ne, ovaj, kako se zove, da su te izjave ovog tog velikog glumca, ipak inspirisani time da je ova bila toliko fascinirana. Ja mislim da jeste. Jeste. Recimo, moj ujak je bio gradonačelnik Cetinja, pa kad je došla Sofija Loren i Ponti, bili su gosti, dakle, u Crnoj Gori bili su Tito i Jovanka. Kaže da je ova Sofija samo gledala u Tita. Pa čekaj, je li ta priča istinita da mu je posle spremala špagete? Sami bili u kuhinji, ona njemu špagete, o njoj štrukle. Šta je spremao? Štrukle sam i spremao. Mamica je spremala štrukle, znaš. Te čudnog. Ali, apsolutno, ali je bila jedna druga priča koju mi je pričao, kako je Jovanka vodila računa od svakom, o svakoj Tito je reći kad će Tito početi za mucku ili da se umori. Žena, dakle, koja je pripremana, zna se da ona bila u Engleskoj na nekim pripremama, onda je onako, koja je bila u stvari prva linija odbrane njegove. Dobro, ali da te pitam nešto, dajte, to znamo partizanski šta je bila, i vojno, i partnerski, ali je li ima nekih, bilo kakvih pomena o njenom partnerskom odnosu sa Titom. Nemoguće da njoj nije smetalo to, ako ga već toliko voli, ako on ju toliko voli, da on bude fasciniran svakom belosvetskom zvezdom koja dođe ovde kod nas. Ja mislim da on bio samo kulturan čovjek. Kako ba stvarno? A kulturan čovjek. Jesi to tako kaže? Evo zašto ću ti reći zašto je kulturan? Evo recimo Zahar i svi ostali pjevači pitaju kad ti dođu kod tebe, kako se ponašao kad mu dođu ovaj? Kad ti zapevaš, on spusti, kaže esek. A danas pogledaj, najveći pevači gledaju ovi svi krkao i jedu i viču, burazeru, kaže, videlo se po nekim manerima. Ja sam pitao Zahara, ajde sad je prošlo vreme, pošto Zahara voli malo i da pecka. Kaže, ne, zaista je svirao klavir. E sad, to mi nešto ne ide, Mašin Bravara. Onda ima te ruke. Pusti se, Mašin Bravara, pitam te, je li ide ovo, izvini što tako, ja sam malo glumim malo u našem intervju, jel ovaj... Jel misliš da je on bio sklon tim velikim svjetskim lepoticama? Gina Lollobrigida, Brigitte Bardot, Sofia Loren. Ne, ali ništa tu nije bilo. Čoveče, pa koliko ima godina, bre, tada? Koliko ima godina tada? Pa to je 70-ti neki, on je sa 88 umro u 80-te. 80-tog tih godina imao... 80 imao. O, op. Ima 60, 50. 60, 50. Ako umro 80-te, ovo su 70-te godine. Koliko ima 80-ih? 88. 88? Ovo je 72. treća. Pa do 70. U punoj snazi. 82. čoveč, 82. Znači, misliš da nije to? Ma kako? Dobro. Je li onda ta ljubav prema umetnicima... Mislim da bi ga utepala ova ličanka. Čekaj, je li onda to bila ljubav prema umetnicima? Pa nije, on je bio samo čovek koji je voleo glamur, to je očigledno. Ako ti dođe neko ko je prvi u glamuru svetskom, dođe ti šta će... A prvo mislim da su to postoji naduvali novinari, fotografi i ostalo. On je bio dobar domaćin, očigledno, znaš. Ali ima to nešto, ti Brioni, ja kad sam bio i sad i supruga, baš razgovaram oko toga, to uopšte nije tako sjaj. Iz ovog, iz ove pozicije. Iz ovog ugla, da. Sa druge strane, evo, baš postoji ta izjava Bartona, i Taylorove, da je to bilo bogatstvo kako Hollywood u to vreme ne poznaje. Pa moguće, bilo je, tada glumci nisu imali, mislim da je prvi od glumaca koji je kupio svoje ostrovo da je to bio Brando, je li tako? Ja mislim, nisam sigurno bolje znaš. A sad imaju svi po neko ostrovo. Ja gledam, preksveći tramvaj zvani Želje. Da, a ova je imao svoje ostrovo, verovatno to. Sećam se, ja sam tada radio 80-ih negde u Zoom reporteru, znaš. Pa Zoran Bogavac bio tamo i pravi reportažu. Ko nije za sebe, nije ni za druge, pa napravi za... Ne, ne, ali kada, to je tako sve tamo jednostavno u stvari. Samo mermer, koža i zlato. Da, da. Samo tri mermer. Pa mislim, i onda smo negde, odmah posle toga, malo su zamerili za taj tekst, a najviše su zamerili, mislim, slatko za ovu priču o komunizmu, negde u narodnom broju se je objavljena klozetska filozofija. Prepisivali smo sve ono što je što piše po zidovima. A pa to je ostalo i u savremenim vremenima kao najtačnija preporuka. Pazi ti da posle ovog teksta Brionima i posle ovoga zabrane ti broj zbog klozetske filozofije. Da, da, hoću da pitam jedno, je li ta njegova naklonost prema velikanima umetnosti dovela i do toga da naš prvi film koji je bio kandidovan za Oscara bude Neretva?
Neretva. To je zaista dobar film. To je fenomenalan film. Yul Brynner. Orson Welles. Orson Welles i... Bili su dva, tri i nemačka glumca velika. Franco Nero i plus veliki glumci. Bile i Oleg Vidov, ovaj ruski glumac. Ima to fantastična slika jedna koju je Pavle Nik naslikao, koji je bio tada igro Nemca nekog, slikar naš poznati. Sliko Milenu i njega i poklonio mene to ulje. Ja sam ga imao dugo u kući. Ja sam ga poklonio Dragom, ja sam rekao nije onome nego onome kome. Vjerojatno se nalazi negdje ta slika veliko je platno ovoj ulju. Prelepa slika Milena i Oleg Vidov, ne znaš koja je lepša. Milenče sa ono skraćenom kosom, je li bila tifusarka tada. Ali ja sam u to vreme, pošto je moj tata s dormitora, te scene koje su snimane negdje. Kažu, trebalo most da bude srušen, srušili most u to vreme, pa se napravili nove. Pa iz ideje da, ja ne znam, sve se davalo samo da to bude... Pa jeste, nego tada su svi glumci bili tamo, samo ovi dvoje nisu. Njih su stalno vodili helikopterom u Dubrovnik, koliko znam. Ko? Ovo Elizabetu. To je Sutjeska, mi sad skočio sam na Neretvu. Na Neretvu, da, u Sutjeska je bilo snimanje. Da, ovdje su glumce sve vodili, sve, da. A ovo je Neretva, Orson Welles igra ta onog četničkog komandanta. Da, da. Bojovića, to je... To je rođak Vuka Bojovića. I zaboravio sam ko je reditelj bio. Stipe Delić je Sutjesku, a ovo je Bulajić. Bulajić, iako i Bulajić treba i Sutjesku. Treba i Sutjesku, ali je bio njegov asistent mu je bio na ovom prethodnom filmu. Ali mislim da su, ali Neretva je jači. Znači ti misliš da tu po kuhinjama, po spremanjima tih jela se ništa specijalno nije desilo? Pa de bre, čovjek mogao da štipne čovjek od 82. Sabrali smo sad da su to bilo... Jesi ga ti nekad video uživo? Ja sam ga video kad sam bio mali. Ja sam na mahanje. I smo mi čekali. Ja sam recimo bacio sve one poglede, ja sam bio ubeđen da on mene gleda. Pozdravljati su sve bilo bi. Onda sam, sa školom smo imali ono vežbe za 25. maja. Da, da, pa kako ne. A najbliže sam ga vidio opet te jedne godine, opet smo bili uvežbani za ovu paradu. Pa se sjećam se da smo bili u šorcevima, atletskim majicama, neki štapiće. Za koju paradu? Na kojoj paradi si? Parada, ne, ova druga parada. A dobro, pa nisi mi prijavio. Ne, ti to je normalno bio, šta ti bude, jak čovjek, vidi da žena i... I ovaj... Ma ne pitan za tebe na kojoj izbija nešto. Pa ja sam mislio polu nenormalno. I čuješ, bre, doveli su nas tako u nekim šorcićima i atletskim majicama ujutru u 4 sata u 6 u Beogradsku, kiša pada, mi se smrzli, ali tu je bio Tito, on je nama isto. Ja sam opet mislio da gleda mene, znaš. To ti je neverovatna stvar. Ti kažem, bile su one slike po osnovnim školama, fotografije, i to je valjda normalno sad ja kao nešto gde god da sediš on gleda u tebe a to je kao Beli Anđeo tako isto Fred, ali interesantno ja sam zahvaljujući nekoliko redova u stvari o Titu postao novinar bio sam 69. na radnoj akciji Đerdap, tu su pozvali, negdje u septembru su pozvali sve kao najbolje akcijaše jer dolazi kao Tito i sad jedna, izabrali su najljepšu devojku brigadirku da mu preda cveće. A ja sam tada imao koliko nekde 19 godina, čini mi se. I ona mu je predala sveće i ima fantastična fotografija. I ja napišem sećanje da sam diktirao tamo u komitetu 6 kucanih strana i sliku dam listom i Beorana. Oni objavaju ovoliku sliku i 6 redova. Ali su napisali, pozvali su, vidi se da znaš da pišeš, dođe, hoću ti reći, tako da mi je Tito u stvari nije kumovo ulazku u novinarstvo. Da, dobro. Sada kada bi ovako morao da prelomiš u jednoj rečenici, Tito je bio pop star, bio je najuspešniji predsednik ili lider jedne zemlje koga smo mi imali od posle Drugog svetskog rata, bio je vizionar ili kako bi ga ti upisao? Ajde. Pa možda ovo drugo. Najuspešnije. Kad se vereš, da, mnogi će reći najuspešnije, ali u smislu ne samo nego svetski političar. Prvo, dovoljno je samo na njegovu sahranu koliko je došlo. Sad, druga stvar, kako mi sad danas doživljamo... Mogu nešto da te pitam, izvini. Da. Kako uopšte prevaljuješ ili kako uspevaš da posle onoga što se desilo u tvojoj porodici, a to je simptomatično i za sve nas koji smo živjeli u toj zemlji, ipak kažeš i formulišeš to, on jeste bio najuspešniji. Pa jeste, ja sam ti rekao u svetskom ovom, ja sam ti rekao gledano u svetskom, da. Zato što ako smo došli onoliko državnika, kao to druga stvar, on je ujedinio nesvrstani svet. Jeste. Koji je održavao neki balans između zapada i istoka. Ja ne mogu da imam mržnju kada je nije imao moj otac. Mi svi nosimo ono što su nam otac i majka, je li tako? Absolutno. Mene je samo njegovo ćutanje natralo da ja napravim tu knjigu. Da opišem moje knjige, u stvari prati porodicu Golotočana. Kako se zove knjiga? Oko otoka. Oko otoka. I to mi je najbolja knjiga i ja ću ti doneti tu knjigu. Molim te. Prepoznaćeš i svoj Beograd i sve i 60-ih, 70-ih, 80-ih i tako.
To jeste, to jesu informacije koje nam nekako polako blede, nedostaju, nemamo ih, sve manje i manje imamo prilike da pričamo sa ljudima koji to vreme poznaju, a kažu neki istoričari, sad kroz priču sam to naučio, da istorija možda nekad nije skup činjeničnih stvari, nego skup podobnih slika. Ili nekada onako kako mi želimo da bude. Ili ti nametnu ovi jači od tebe. Pa onda celu istoriju. Meni je poslednja knjiga, recimo, Milutinov greh o tome kako se priprema svet na nešto, za neku laž o nekome. Kako se priprema svet na neku laž? Pa, naravno, to ti krene spinovanje. Jasno mi je to. Evo, u poslednjoj knjizi Milutinov greh, iskoristio sam Milutina, njegovu priču, kralju Milutina. U današnje vreme jedni odmetnuti članovi Opus Dei pokušavaju da dokažu da je Milutin prišao papi u ono vreme. I da je Srbija tada prišla Rimokatoličkoj crkvi. E sad, kako se to radi? Polako ti uzimaju delove iz njegovih govora, delove iz ovoga, iz onoga. I na kraju kao pronađen jedan putir, kaže, iz njegovog vremena, u kome je on ostavio jednu rečenicu. E sad, na kraju ispadne da tog putira nema, ali ti ako 2,5 meseca se priča to u javnosti u svetskoj, to ti ulazi u uho i nema te rečenice, onda dobiješ... Jer fakat je istorijski da je svakog našeg vladara od Nemanjića papa aminovao na kraju. Car Dušan je isto išao kod njega. Ali ima interesantna priča sa carom Dušanom kada mu je poslao papa poslao svog izaslanika kod Dušana da ga isto ubeđuje da se priđe Rimokatoličkoj crkvi. A bio je običaj tada da ti car pruži nogu, ti ga poljubiš u nogu, onda ustaneš pa se pozdravite. Ovaj nije hteo da ga poljubi u nogu i on je prema zakonu tadašnjeg mogao i da ga ubije. Međutim, taj spis postoji u Vatikanu. Taj je napisao papi da se požališ tamo. Ovaj ga je poslao u tres vulves maters, što će reći na latinskom, piše u tri one lepe maters. I tako da imamo jednu lepu istorijsku izjavu našeg najvećeg vladara iz srednjeg veka koji se tako obratio papskom izaslaniku. I to ti je priča da li smo prišli ili nismo tada Rimokatoličkoj crkvi. Dobro, ono što sam izvukao kao poenta ovog razgovora vezano za Titu, da misliš da je jedan od najvećih političara. Ne, ali pazi, Iron Maiden, oni su dolazili kod nas i su poštovali njegovo delo, to znaš i sam. Oni su stalno govorili da je Tito upravo što si ti rekao. Pop ikona. Pa kako ne? Pa jeste, pa jeste. Delo, delo. Pa ti to znaš bolje, ti ćeš to bolje da objasniš. Ali pazi, svi pričaju o to delo, znaš koga je oblačio? Beko. Beko, ali dobro, u onomad, u ono vreme... Možda je bilo zbog reklame, znaš. A zna si za koga su šile sve naše fabrike. I to je istina. I Boss, i Armani, i svi su ovde to pravili, tako da je bilo lako tada napraviti. E, u kući za mi je radio jedan čovjek koji mi je bio lični Schneider, Tito, i rekao mi je sve mere njegove, oko i oko osa. Je stvarno bio sa kratkim rukama i... Jeste, ima kratke, kraće noge, imao je sve... Ali su to... Pa ti se baviš ovaj, pa znaš kako sve to možda se sredi. Može, pogotovo sada. Ali i onda kad se nije sređivalo, Boga mi imao je dobre fotografe, super. Uf, imao je fantastično. Svi smo izgledali da je više od ostalih. To ti je kao što je Brenna radila sa svojim orkestrom. Stane 3 metra ispred i sad je ona ogromna, ovi su oni. Svi misle da Brenna ima 2 metra i kusur, ona je 1,76 m, pa ti znaš. 1,76 m, znaš ti to? I 12 metara štiklice i može da te... Da ti kažem, ti si radio sa njom, ja mislim da je ona jedina žena koja na štiklama može da optrči stadion. Pri tome i da peva. Radi, priča samo ono što zna da je korisno. I za nju i za ono čime se bavi. I što je svaka čast. Ne treba se praviti mnogo pametan. Da, posebno ako si pametan, ne treba se praviti pametan. E, vidiš, upamtit ću ovu priču. Hvala ti puno. Hvala tebi. I samo da pitam, porodice dobro? Odlično. Sve ovo je jedan trener u Zvezdi, juniora i kadeta, drugi ima svoju školu, a Dušan je radi ovde za vas, za neke emisije. Baš je onako scenarista sad u razvoju. Fantastično piše. Fantastično, dobro. On je na mamu, ovi su na... Dobro, gospođu, pozdravim. Pa ne, pa znaš ti, pošto ima bliznice, meni su se o život govorili, mora ti klinci piši, ti sve radiš pod Indigo i decu, kaže, i piše za 100 redakcija, iste tekstove šalješ na 100 strana. Jedno ne znam kako će, kaže, kao lik, kako si voditelj u isto vreme na 2 mesta. Postoji snimljena emisija. Hvala tebi. Hvala ti puno. Idemo na malo muzike, a onda idemo u Nemačku, kažu, najveći štrajk ikada u Nemačkoj. Mi kad god nam je teško, idemo da vidimo gde je nekom gore. I onda nam kao bude bolje. To smo navikli, valjda. Nećemo, da. To je druga tema, neću o tome. Neću što. Ugrizo sam se za jezik. Gde bi išli kad bi nam rekli da ćeš istok ili zapad? Gde, e pa, e, ajde, oću, daj mi kratko. Gde bi ti rekao, gde bi školovao decu? Ja, gde bi školovao decu, sigurno na zapadu. Da li bi poslao decu da ti rade, da traže svoj posao, na istok ili na zapad? Na zapadu. Pa zašto su toliko svi za to da mi moramo, da se vežemo za istok?
Zato što možda taj zapad nije uvek dobar prema nama. Zato što su to budale, da nas nisu onda bombardovali, oni bi nas pobedili kulturom koju smo toliko bili primili. Oni su 20 godina vratili sebe unazad, na ono što smo bili kod nas odnos 60. godina. Ali dobro, volio bi da mi je tu Hil pa da pričamo o tome. E, ali samo sa druge strane ti kažem, kažu da ne postoji grad koji više odiše kulturom, gde god da se okreneš, nego kada prvi put dođeš u Moskvu. To jeste. To jeste. Tako da, eto, ima tu, bilo bi dobro uzeti od svega dobrog po nešto dobro. To su sve stvari. Mi smo dosta pričali, prethodni deo je bio dosta vezan za ideologiju. Ideologija je nešto što može i da potre, nažalost. Hvala puno. Idemo mi na muziku. Idemo na muziku, pa ćemo poslije da odemo do Nemačke malo. Ti bilo okej? Više nego. Više nego, da. Hvala.